Veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras ovde sa vama u Padini. Svaki put se osjećam počastvovano kada sam u društvu ovako jakih žena, sposobnih žena, vrednih žena, talentovanih, i vi praktično pokazujete svakim danom da ne samo da ste stubovi svojih porodica, nego ste i stubovi celog društva. I kada je u pitanju udruženje žena Kovačica, ja sam saznala da je to jedno od najstarijih udruženja žena u našoj zemlji, koje je starije više od jednog veka. I one početne ideje oko formiranja udruženja žena su bila zasnovana na tome da se žene osnaže, da se neguje tradicija, običaj, i vi ste to sve zadržale do danas. I na tome vam beskrajno hvala. Svaki put kada dođemo u posetu, i Biljana i ja, svaki put kažemo kako želimo da dođemo što pre ponovo kod vas i da nas naučite makar delom veština koji vi imate, od kuvanja, od različitih drugih rukotvorina koje vi pravite, zato što prepoznajemo da to stvarno jesu prava bogatstva i da danas na svetu nema mnogo mesta gde tako nešto može da se nauči, ni mnogo naroda koji još uvek neguje svoju tradiciju. Naše ministarstvo, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, će uvek da podrži ovakve slične aktivnosti. Kompletna ideja svih naših aktivnosti, sektora koji podržava rad i aktivnosti osoba sa invaliditetom, jeste da stvaramo Srbiju bez barijera. I vi nam pokazujete praktično svakim danom da nemate nikakve barijere, nikakve prepreke, i zajedno ćemo i u budućnosti da priređujemo ovakve i slične događaje, da učimo jedni od drugih i da zaista stvaramo našu lepu Srbiju bez barijera.